filmat i Toponitsa, 20 dagar sedan. 20 juli år 2010. Här är Blankitsa. Här kommer Blankitsa. Kanske inte. Och sen får du betala för det här, Felix. Ja, du får gå till henne, Felix, tycker hon. Nej, det är inte så.
Inga slickor, inga film. Det glas på. Nina. Nina. Ja. Kaže mi, ko se ti zoveš? Jan. Odakle si? Ibalan. I koliko vremena si sad? Šest. I gde se... Sedam. Sedam. I gde smo sad? Gde se nalazimo? Kod babuš. A kako se zove ovo selo? Topolnica. Topolnica, aha. A gde smo sad u Topolnicu? Kod babuš. A gdje je baba vidio u Toponicu? Kuću. Kako se zove kuća? Denić. Da. Denić. Kuća Denić. Denić. I sa koji si došla? Kaži mi. Sa dadi, sa tati, sa... I sa... Brat. Brat? Gdje ti sestra? Ajde, nego dole. I sve. Čekaj, opet ću te vrtim, začekaj, danas ispravim. Aj, malo s tobogim čiki, ne s tobogim čiki, hoće da je. Aj, slikaj me! Aj, slikam vas. Aj, ne mogu. Ja, završim se to. Aj. Ja nismo. Dođi, mama. Pijani smo, mi vidite. Ja. Devet mački. Slikaj kut. Pa, gdje nam malo? Maxi. A, tamo unutra. Maxi. Ne može ti, što go tepaš? Ne može ga biti. Ajde. Ajde. Ne, ja ću se unutra. Daj, daj blizu. Mlijek. Evo ga. Zdravo, dobro. Dobro, sada ima na fil. Ne vidim. Lijepi ima fil. Ne vidim. Kasnije će. Kako ti nosiš u Švedsku? Historija. Historija? Aj, Batiso, imaš nešto da kažeš na tijelu budućnost, da se gledamo na ovo? Da kažeš, da kažeš neki reč na tijelu budućnost, da gledamo, možda 10, 20, 30, 40 ili 100 godine. Ti si njen para, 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 deda. A Brankica para, ma, baba, baba, baba. Ja volim da bude živim lepše, ali ne mažem. No, dobro. Zaključamo ovde. Ovo dava inspirati i Bintu Bornica, Serbija, Funa, Jugoslavijan. Vi 17 den 20 juli 2010. Kort slut.